Ali šta je sad? Pazi. A kada bi sutra dobio svetsku slavu, svi bi se zakačili za mene. To je fenomen Novak. Dok se probijao, niko za njih, ne da nije znao, nije to ni da čuje. Da li je Novak i njegovi roditelji, da li su oni gladni ili nisu, to nikog nije interesovalo. Jel? Kad je uspeo, svi su se sjatili. Ne da su se sjatili, da se tiče njime, nego traže od njega da on sad pomaže. A on čovjek pomaže. A da ne pomaže ništa i da je otišao pod drugu zastavu da igra, što bi mogao da mu zameriš? Pošteno rečeno. Ko je njemu pomogao? Sem oca i majke? Niko. Evo, je otac pričao, išao je kod zelenaša, bio je spreman da plaća kamatu koliko traže. Ja sam pročitao da je, kaže, tražili su garancije da li će Novak da uspe. Pa ne možeš ti da daješ garancije. Pazi, nije se našao ni jedan dovoljno ozbiljan i human čovek da kaže, momak, ma za njega ću da dam, ma ne mora ništa da mi se vrati. Hajde da vidimo, ako uspe, ako ne, nema veze. Ne, nije se našao ni jedan. Zamislite taj užas. I kad su isterali ljudi svojim 10 prstiju, da svi onda i država skoči, onda svi skaču. A kaže, čekaj, a koliko ima takvih talenata? Na koje ne mislite? Koliko ih ima? Nemojte da mi mašete sad oko Novaka. Hajde, pustite sad njega. Gotovo je, čovjek je na konju. A gledajte one momke i devojke koji nemaju isto leba da jedu, a mogu da postignu uspeh. Kako se ne saćete takvi da napravite evidenciju da ih stipendirate? I uvijek ista priča. Uvijek se priča. U Srbiji si priznat, samo kad te prizna svet. I znaš kad još? Kad umreš. Zato što više nisi konkurencija. A ako mogu, znaš, kao ptice ove grabljivice, svako će od tvog imena malo da uštine radi sebe, a ne zbog tebe. I zato će te pominjati. I to je naša stalna bolj.